Ako ste trenutno u procesu da pronađete partnera za sebe, ja vam savjetujem samo jednu stvar, a to jeste da nemojte sve stavljati na tu jednu osobu. Razumijem kada mi dugo čekamo nekog ili želimo ljubav, želimo partnerstvo, onda čak i malu sitnicu možemo uzeti kao znak da je ta osoba to, da je ovo zapravo taj odnos koji smo mi čekali. Onda ni ne obraćamo pažnju na to kakva je osoba, da li želimo iste stvari. Na osnovu te sitnice kreiramo već celu priču, celu sliku i vezujemo budućnost za tu osobu. I onda kada se posle nekoliko mjeseci ispostavi da ta osoba ipak nije za nas, onda će nam mnogo teže pasti da ta veza nije uspjela. Ne zbog te osobe, nego zbog cijele te slike, cijele te budućnosti koje smo mi već kreirali u svojoj glavi. Zato idite polako. Mi ne možemo znati odmah da li je neko za nas ili nije. Zato je upoznavanje i biranje adekvatne osobe za sebe proces. Znači nama treba vremena, raznih situacija, težih razgovora, konflikata, da bismo mi shvatili da li je neko odgovarajuća osoba za nas ili nije. Dajemo pa posmatramo da li dobijemo to nazad, da li se osoba ponaša u skladu sa onome što mi želimo, da li želimo uopšte iste stvari, kako se ponaša, da li je dosledna, da li se viđa i sa drugim ljudima ili ne. Ok je da mi budemo otvoreni i da mi uđemo u te odnose, ali da zaštitimo sebe istovremeno. Ne u tom smislu da za svaki slučaj da ja ne otvorim svoje srce za nekog, nego da to bude zdravorazumsko otvaranje, tako reći. Da ok, ja ću ući u ovo i želim da te upoznam, ja ću dati sebe i uložit ću svoju energiju, ali da idete sa tim da vi ne poznajete tu osobu, znači ta osoba može da bude vaš partner, ali također može da bude neka manja ili teža lekcija. I nek držite na umu, ok, ja želim ovo, da li je ova osoba u skladu sa tim? I polako je posmatrajte i sebe i onda ćete u jednom trenutku shvatiti da li je ona za vas ili nije. Hvala lepo na pažnji i želim svima prijatan dan.